Mi smo u prethodne tri godine, od kad je Aleksandar Vučić postao predsednik, suštinski dobili direktivu da promenimo ceo odnos prema memorijalima, prema tradiciji, prema održanju naših kompleksa, ne samo u Srbiji, već i svugde u svetu, i mislim da smo dosta toga već uradili, ali dosta toga je ostalo pred nama. Doneli smo i zakon o memorijalima, izmenili smo i zakon o borcima i ratnim vojnim invalidima i njihovim porodicama, upravo sa željom da pokažemo taj jedan drugačiji odnos prema našoj istoriji i da probamo da popravimo sve ono što je možda u nekoj prošlosti bilo, verujem i želim da verujem, samo slučajno zanemaren. Evo, ja želim da vam kažem da smo mi doneli odluku i da ćemo zajedno sa našim grčkim prijateljima da radimo na potpunoj rekonstrukciji ovog mauzoleja i kompletno ovog ostrava. Naravno, radit ćemo sve u skladu sa grčkim zakonima i mogućnostima koje su pružene, ali imamo nekih ideja koje bih želeo sad sa vama da podelim. Mislim da na kraju, kad odlučujemo o srpskim mauzolejima, treba da to bude nekako zajednička odluka i kompromis svih nas. Ideja je da ceo prilaz bude rekonstruisan, da bude potpuno drugačije osvetljeno ostrvo, da se postavi jedna izložba usput koja bi pokazivala vremenu koje je bilo tada, jer ljudi danas kad dolaze misle da je ostrvo bilo puno zelenila i da je bilo da su oni u stvari uživali ovde dok su bili, a bile su potpuno drugačije okolnosti i mnogo teže nego što neko može da pretpostavi. I na kraju, hvala vama još jednom što ste došli. Hvala vam na tome što čuvate tradiciju zajedno sa nama. Hvala vama, naši grčki prijatelji, na svemu što ste činili i što zajedno danas činimo. I verujem da će tako biti u budućnosti, jer kao što ste vi rekli, gospođo gradonačelnice, naše prijateljstvo nije samo prijateljstvo i nije samo bratstvo, nego je nešto možda više od toga, vezano negde u prošlosti i mislim da je neraskidivo u budućnosti. Neka je večna slava i hvala srpskim borcima koji su stradali tokom Golgote i vaskrsenja Srbije u Prvom svetskom ratu. Živela Grčka, živela Srbija!